Pogledajte grb, ovo nije slučajnost. 1994. godine, dok je velika Atalanta bila na kolenima u jednom predgrađu Valencije, Pinedo, rođen je klub koji je prkosno uzeo njen grb. Zašto bi iko izabrao da nosi identitet gubitnika u trenutku kada ceo svet beži od njih? Te godine Atalanta je dotakla dno, ispadanje iz Serije A, finansijski haos, totalni kolaps. Dok su ih svi otpisali, Fudbalska akademija iz Pineda nije tražila pobednika. Izabrali su da veruju u posrnulog giganta. Ovo nije kopija uspeha, ovo je bila zakletva. Pogledajte grb, ovo nije slučajnost, ovo je spomenik jednoj obsesiji. Decenijama kasnije, dok je Atalanta postala evropska sila, ovaj mali klub je ostao jedini čuvar one stare sirove vatre iz 1994. Oni nisu kopirali logo, oni su usvojili ožiljak. Nisu uzeli grb onih koji pobeđuju, nego onih koji su pali da bi zajedno ustali iz pepela. Apollo Pinedo Akademija nije samo klub, oni su živi dokaz da se lojalnost ne meri trofejima, već time kome si ostao veran kada ste svi napustili. Ovu priču sam čuo od lokalnih meštana. Ako su lagali mene, i ja lažem vas. Šta vi mislite, da li je ostvarao najlepša priča o vernosti prema jednom klubu koji nije iz Španije, nego iz Italije? Ili je ovo sasvim obična krađa identiteta? Podeli ovaj video ako znaš da je fudbal mnogo više od statistike na semaforu i obavezno zaprati sportski zvižduk.